Vlada je donela odluku o trodnevnoj žalosti na čitavoj teritoriji Republike Srbije, počevši od petka 5. maja, zaključno sa nedeljom 7. maja, a nastava će zbog ovog tragičnog događaja koji se jutros dogodio, danas u popodnevnoj smeni biti suspendovana, odnosno neće biti održana. Od sutra će nastava otpočinjati sa minutom ćutanja. Kao što znate, Srbija je takođe, nažalost, i deo onog sveta u kojem se ovakve stvari sve češće događaju. Evidentan je kancerogen, poguban uticaj interneta, video igrica, takozvanih zapadnih vrednosti. I svima nama je jasno da je potreban krupan preokret, pooštravanje mera, ali i sistemsko iznalaženje rešenja. Kako ova tragedija ne bi, ne daj Bože, prerasla u društveno prihvatljiv model ponašanja, kakav je nažalost slučaj u nekim zapadnim društvima. Mi smo danas imali veoma sadržajan, emocijama nabijen, svešću odgovornosti protkan razgovori sa predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem, sa predsednicom Vlade Anom Brnabić i naravno da ćemo koliko danas i kao Vlada, a siguran sam da će to učiniti predsednik Republike, izaći sa još jasnijom slikom. Apel je da dozvolimo porodicama preminulih da svoje najmilije isprate na miru i da svi oni koji u ovome vide, a ja ću to nazvati, neka mi niko ne zameri, političko lešinarenje, trebalo bi da se pogledaju u ogledalo i da porazmisle i da dozvole barem jedan decentan rok da se jedna ovakva tragedija sagleda iz svih aspekata.